Pozdrav sam ljuda, se zovem Rijada Ali. Ali, danas igrati FIFA Mobile. Kao što vidite, smanjit ćemo da ne bude preglasno. Ja sam 39, ja mislim, level. Tako nekako. Nije me neki tim. Ja sam radio back opening, ali to nije snimalo. I odjednom je bilo prekrenulo i sve sam otvorio, vidio sam tu neki igrača, ali nije bilo jedan treni. Imao sam možda 5, sve sam ih prodao i napravio. Bilo Team Heroes, Champions, ali ništa se nije snimalo. Šta ćeš? Ako iko zna da napravi intro, nek mi napravi, nek mi pošalje. Vidite ovu, ja sam ovu odigrao nekoliko puta, ali nisam ništa dobio. Dobio sam, sva ću vam pogledati koji sam dobio igrača. Ovo je moj tim. Gomez, Pjati, Pirlo, Swanson. Ova ne znam kako se izgovara. Tu imam Taug, Laporte, Scholes, Daniel i Frey. To je moj tim, ja sam imao prije dosta elitula. Tako, gledat ćemo pack opening. Snimat ću i papir i odimo da li mogu ništa dobiti. Odigrat ćemo 4. Da mogu dobiti barem zlatnog igrača. Mada čisto sumnja, ali može se isprobati. Ako želite napišite u komentarima, napravimo jednu ligu gdje možemo mi igrati. Ja i vi, znači moji fanovi. Ako i budu uopće. Nadam se da hoće. Svaki dan će izaći po 2 klipa. Znači, koja je aplikacija za snimanje ekrana? Za iOS. U meni je Android. U meni je 9. U meni je iPad mini 2. 12 GB prostora, 2 GB rama. Taj sam imao Begovića i tako. Ja vama neću kako se ja pravo zovem, znači to će biti tajna. Znači moj se kanal zove Rile Ali, ali nadam se da nećete saznat kako se ja zovem u pravom svijetu. A možda i hoćete, neka ću vam reći. Ako postignemo 100 subscribera, onda ću vam reći kako se zovem. Prezime i ime. Kad dobijem zlatnu, dobio sam već jednu zlatnu, nisam ni pogledao. Ali ovo je sve midfielder. Sve je ovo šava. Imam 0 života. Šta sad? Da vidite šta je još išlo ovdje. Vidite, ja skupljam za ovu. Ako želite, mogu da sve uprodati i da radim jedan pack opening. Na prodat ću doma. Da radim pack opening. Evo koliko košta Elite.
skraćenica za trofeje TR, sam tu napišete i tu naće vam, i samo uzeti ovo tako tu i tu je tu. Vidimo koji je najmanji, 35, 40, 31, 30, 35, 36, 35, 36, 40.000. Pa mi ćemo ga staviti za 31.000. I koliko imam snowflake, ali sad mi ne treba, što nisam prije imao toliko. Napišite mi komentare čime ste prošli u školskoj godini. Ja sam prošao 4. I ko napiše prvi komentare, hashtag čekaj da se sjetim šta da napišete. Hashtag RealAli. Tu napišite. Sve zajedno. I ovo ćemo sad, nadam se da će se prodati. Samo može quick sellat. Tu može. I ovo može tu. Sad ću sve prodati. Biće nam 20.000 pek, bit će onaj naš NATO onaj silver, ima koliko se prodavaju silveri. Nećemo 1500. Ovo ću quick sellat, ne treba mi. Ako bi trebalo... I to bilo to. I za ovo uradit ću 10 da imam i uradit ću pack opening od ovog i ovog ću uradit. I to je to. I to je bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedećoj.